Dobar dan, dobri ljudi. Moje ime je Milan Vračarić i trenutno živim na Miami Beachu na Floridi. Primetit ćete da u mnogim videima ne nosim majicu, jer ovdje u Miamiju je cele godine veoma toplo i sasvim je normalno da se ljudi kreću ulicom u kupaćim kostimima. Namera sa ovim mojim videom i sa ovim mojim kanalom generalno je da vam pokažem lepote Miamija i tropske prirode, zanimljivosti i čudne stvari na koje mi možda sa naših prostora nismo navikli i da vam pokažem malo kako ja živim, pošto imam poprilično neuobičajen životni stil, kao što neki od vas možda već to i znaju. Evo, upravo idemo kod mene u stan. Evo, odmah vidite, imam biljke, neke žive, neke ne baš toliko. Ove slike su od jednog prijatelja koji se bavi fotografijom, to su deca iz Amazonije. Ovo je interesantna umetnost iz Meksika, spiritualna. Ovo je moj krevet, pošto ja spavam na podu već, evo, 4 godine. Moje prevozno sredstvo, iako imam i kola. Knjige, fontanica, malo mira da se unese. Tu mi je studio za glasovnu glumu koji baš ne koristim ovih dana toliko. Ovde se događa magija svako jutro. Ledena kupka, kupatilo, kuhinja, destilujem vodu i strukturiram sa bakarnim prstenom. I da vidite, iako ja nisam vegan ili vegetarijanac, jedem sve, pretežno jedem biljnu ishranu, voće. Eto, videli ste moj solidni, skromni studio apartman ovde na Miami Beachu. I primetit ćete, gde god da odem, svugde me prate palme. Kao klinac sam, šta god da sam crtao, moćne rendžere, fudbalere, transformerse i tako dalje, uvek sam crtao palme i velike zgrade u pozadini, tako da izgleda da sam ovde ostvario dečačke snove, što sam se doselio u Miami. Evo malo da vam pokažem kako ovde kod mene izgleda u kraju na ulici. Evo, tamo je crkva, tu je škola. Veoma lep, miran kraj, puno Jevreja ovde ima. Ono je moje drugo prevozno sredstvo. Kao što rekoh, veoma miran kraj, puno Jevreja ovde živi. I videli ste tamo na kanalu živim isto, stvarno mi je jako divno. Malo ćemo da se provozamo biciklom, da vam pokažem gde inače idem, da sedem na vodu, da meditiram. Ako nije kod mene, u dvorištu, tamo na kanalu. I Miami Beach, mnogi misle da je Miami Beach ceo centar za noćni život. Ovdje da ja živim je veoma mirno. I sad ću da vam pokažem put, dosta kratak, do tog mesta da inače sedim na vodi i meditiram. Stigli smo tu do tog jednog parka. Za pohvalu je stvarno što ima jako puno parkova ovde u Miamiju. Iz nekog razloga policija je ovde, ne znam da li zbog saobraćaja, pretpostavljam da je zbog saobraćaja. Jako lep park.
I sad ćemo da nastavimo dalje do mesta gde sedim na vodi. Da napravimo jednu pauzu, da napomenem da je saobraćaj ovde u Majamiju sve veći i veći, sve su češće gužve, pogotovo kako Majami raste. Stali smo da vam pokažem ovde kuće lepe gde žive ljudi malo bogatiji. Ono tamo je, kao što vidite, ogromna jahta, kako ih zovu, mega jahte. Baš lep kraj. A mi nastavljamo tamo. Vidite tamo znak dobrodošli na Miami Beach. Tamo je bolnica Mount Sinai, veoma poznata i velika. I stalno neke dizalice. Gde god odeš u Miami, gde god da kreneš, stalno neke dizalice. Stalno nešto grade. I evo, stigli smo do mog standardnog mesta. Ona je tamo, ona mega jahta što sam već snimio. I tamo je Miami. To je jedan most, odnosno prelaz sa Miami Beacha do Majamija. A ovaj ovde, tu je drugi prelaz. I sad ću da odem malo tamo da vam pokažem iza. Iako piše da je zabranjen prolaz, prekršit ću malo pravila za vas. Mislim, nisam jedini koji ovdje prolazi, jer ovdje često dolaze ljudi da pecaju. Vidite, neko i stolicu doneo, naravno korona flaša tamo dole. Sad ćemo da vidimo da i nekog ću da uznemiravam. Da li ću nekog probuditi ovde? Izgleda da ne. Morat ću baš da budem pažljiv ovde, vozeći biciklo. Jednom rukom. Ja, došao sam tu sa druge strane mosta. Ova sva voda ovde inače što sam vam pokazao i tamo kod one jahte, to je sve zaliv između Majamija i Miami Beacha i onda okean je tek tamo preko, sa druge strane Miami Beacha. Tu nazad, stvarno sam htio da stanem u ovaj park da vam pokažem koliko je zapravo lepa priroda. Iako se događa, kao što vidite tamo, to su verovatno beskućnici, tako da samo ostavljaju stvari. Ali stvarno, jedna stvar je sigurna ovde u Majamiju. Ima jako puno parkova
jako puno zelenila, naravno plaža, koju ću vam sigurno sve snimati u nekim od narednih videa. A sada idemo da vam pokažem malo nešto drugo preko puta mostića tamo. Ovde smo stali na mostiću. Da vam pokažem malo ovaj kraj kod sebe, koliko je divan. Naravno, gde god su bogataši u Americi, pretpostavljam da je tako i drugde na svetu, svugde se to lepo uređuje, uvek ima puno policije, jel tako? Ali ne može se reći da nije lepo. I ja sam blagoslovljen što živim u ovom mirnom i lepom kraju. Mislim, pogledajte te boje, te interesantne oblike kuća. Kao što rekoh, svugde policije. Ali stvarno, palmice svugde, prelepe boje, prelepe kuće. Naravno, Jevreji mnogo voze ove Tesle. Gradi se mnogo. Meni lično ove kockaste kuće nisu baš omiljene, ali izgleda da ih ovi ljudi ovde vole. Piči se basket tamo. Za nas ovde koji živimo u Americi, možda i za vas je veoma poznato, da ovi građevinci, 99% su sve iz Latinske Amerike. Nadam se da neće mariti ljudi što sam stao da vam pokažem. Predivno drvo manga. Vidite ovo. Jer sada ovde u maju, junu je sezona mangoa. Pogledajte vi kako to izgleda. Ovaj naravno još nije zreo. Ovaj tu crveni još malo. Predivno tropsko voće. Divota. Veoma interesantno drvo. A tamo je ostrvo, kao što vidite ima rampe i straža, čuvar za ljude koji su baš bogati. Tamo mora da je baš lepo. I naravno tamo gde god su bogati ljudi, tu su naravno i golf tereni. Ne znam da li je vama ovo ovoliko lepo i prijatno, ali meni, iako sam se navikao, stvarno kad god vidim zeleno, čak i ako je ovako, jel tako, sintetički napravljeno, odnosno ljudskom rukom, uvek mi je divno. Tamo je jezerce. Patke. Pa je to.
plati pa se klati. I ova divna velika drva. Naravno, ovo nije najveći primerak, ali stvarno jedna milina živeti u tropskoj klimi. Iako se naravno svugde čuju kola, to je neizbežno ovde u urbanoj sredini. Pored građevinaca, naravno, i ovi landscaperi su takođe većinom latinoamerikanci. To su ovi što kose travu. Seku drva i grane, jel tako? Stvarno, želim da vam pokažem što više ovaj svoj kraj, jer stvarno je predivno živeti ovde. Milina. Tu je škola, tamo se često dečica čuju. Ovde je neka luda ljuljaška. Tu je ona crkva što sam vam pokazao ranije. Tamo se napred neka zgrada završava. Milina. Stvarno. Nego ajde mi da se vratimo nazad kući. Opet, naravno, gostim policajci. Ovde se često u određeno vreme, uglavnom predveče, sviraju njihove te lepe orgulje unutra. Mislim da je ovo katolička crkva. I ovo drvo jako lepo miriše. Kao eukaliptus na takav neki način. Lišće kad malo protrljaš kroz ruku. Stalno nešto interesantno otkrivam ovde kod mene. I ne moram ni toliko daleko da odem iz kuće. Sve u mom kraju. Evo, ako se sećate, ovde smo krenuli. Ajde, gospodine, može. Bravo. Ovde, ako se parkiraš ovde, ptice će ti pokenjaju haubu. Lepe ptičice, papagaji, čujete ih. I evo, vratili smo se nazad. Nadam se da vam je bilo zanimljivo gledati, ko što je meni zanimljivo bilo snimati ovaj video. Lajkujte, zapratite moj kanal i vidimo se u sledećem videu, jel tako? Uz zdravlje!